Tigarad je pre dva dana prošao je njihov UPPR, što ohrabruje. Tamo se dešavaju neke pozitivne stvari. Sada ljudi koji su pred penzijom dobit će socijalni program, a i koliko sam čuo, najavljuje se i dolazak stranog investitora u tu firmu do kraja godine, ali o tome morat ćete da pitate predstavnike fabrike Tigarad.